Marko, dobroveče. Da čujemo tebe. Da, tako rano već. Ovde nema rano ili kasno, ovde ja odlučujem kad bi ovoga, evo ja ću isto početi ovoga od Milice. Evo šta reći za Milicu. Ja mislim da odnos prema između nas dvoje uvijek bio korektan, okej. Okay. Ja u svakom momentu kad god bi ona podržavala mensura, ja bi to sa 100% garancijom bi to prihvatio, akceptirao. Mislim da je to sasvim normalno, šta god da jest, uvijek će stati u stranu mensura. Odnos od samog početka je čak u karantinu bio stvarno korektan. Bila je draga cura, stvarno korektna, cool, opuštena. Ja mislim, što se tiče... Zašto svi govore, evo, bila je draga, bila je... Ne, evo, ja ću, evo, taman ću da se nadovežem. Mislim, da, i dalje ona draga, i dalje ona cool. Slušao sam pre neki dan, evo, posle ću to pitati Janta u pušioni. On priča o njoj kao totalno drugoj osobi. Nije ona druga, nego se ona malo, prema nekim ljudima, malo... kako bi rekao, ne suzdržava, nego eto, iz ljubavi, iz poštovanja prema mensuru, možda ona isto već pretpostavlja s kim ne bi volio mensur, da je ona sada, ne znam, ti nija bliža ili da se više druži, pa ona to već može procijeniti, pa onda ona tu iz tog poštovanja drži neku malu distancu i to je sasvim okej. Okay. Ne mora ona tu ni sa mnom, ni sa ovim, ni sa petim, ni sa šestim pit kave i ne znam ti nija šta. Cura stvarno uvijek korektno. Kad se mi omilazimo, ako dobro jutro svima, ako neko jede ili ako sam si ja tu našao prijatno uzratim, tako da sasvim korektno. Ono što sam ja rekao je da je ona možda prvih par dana, to je moje mišljenje, nek se niko ne naljuti, malo, kako bi rekao, prepustila mensurovim očekivanja, malo se onako dala da se ponaša onako kako bi on možda volio. I uvijek sam smatrao, kao što sam jednom već na neki klip ili nešto već to spomenuo, mislim da onda ona nije mogla sebe pokazati kako ona zaista. Što uopće nije loše. Nisi ti sada, ne znam, ti ne izigrala neku budalu ili bila nešto sasvim drugo. Jel ovo sad ona po tvojom mišljenju ili nije? Milone, evo ja bih hoće da se uključim. Obavezno, uvijek. Samo malo da se uključim. Ja ne znam što ljude buni, što ljude čudi. Svaka osoba koja uđe u vezu ili koja se zaljubi... Sve okej, okay. Ja sam čekat ću te da ti se obratim... Pa ne mogu da ti za leđa stoji. Ne problema. Svaka osoba, djevojka, svaka ženska osoba, ili ti čeljade, pošto se zaljubi i uđe u odnos sa nekim i zavoli nekoga, potpuno je prirodno da se mijenju neke stvari. Potpuno prirodno. Ne znam što ljude čudi što ona nema potrebu da komunicira sa nekim ljudima. Ne znam što je to toliko čudno. Što to niko njih buni, zar je potrebno i preko neophodno da oni, da oni imaju komunikaciju s nekim, sa njom, primjer radi. Meni ne mijenja to njihovo mišljenje, meni uopšte ništa, niti mi pogled na našu vezu, niti to ugrožava nas na bilo koji način. Samo želim da kažem da prosto, ne znam, ona je jako ljubazna prema svima i ona je jako dobra prema svima i dalje. Samo što ona Absolutno. Manje kontakta ima sa svima. Ona i sa Dinom Absolutno. Priča, i sa Stefanom priča, sa mojim drugovima i u krugu mojih, i sa Janjušem priča, i, evo, sa muška, i sa Čolakom kojim ima konflikt, i sa, kako se zoveš, Zverkom, i sa, ona u generalno, i sa njim, ona sa svim ona pa, sa par muškaraca samo tu ne govori, pa evo i sa Carem kojim imam konflikt, pa evo i sa Markom dok sam ja tu. Znači, ona nije da ne komunicira ni sa kim. Ona ne komunicira s ljudima koji nisu potrebni u životu i za koje mi smatramo da nam nisu potrebni generalno. Aha, i njega ubrajaš u te? Ne ubrajam ga. Zašto bi ga ubrajao u njih? On je njega spomenuo. Dino smo, na primjer, ovdje drugari, reality koji smo se ovdje upoznali. Stefan mi je već malo drug. On mi nije drug, on je tu reality pa kolega i učestnik. Pa njega te pita, ne pitam za Dina. Da, ali ti govorim. Pa ne, znaš kako? Ja nemam potrebu da pričam sa njim previše, niti mi možemo biti drugovi. U startu ja to kažem odmah, zato što ja, meni, tipa, ja ne mogu, mislim da ne bih imao mnogo tema za razgovor sa njim. Te tako i ne silim neke odnose, niti mi je potrebno da imam široki spektar prijatelja ili drugova u realitu. Imam par ljudi koji su mi potrebni, sa kojima sam dobar, koje volim, kojima sam blizak, to sam gradio, radio sam na tome, imam nju, sa kojom gradim također odnos. Ovo što ne komuniciram ja ili ona s njima, prosto smatramo da to nije potpuno, da nije potrebno. To je sasvim normalno. Niti će biti potrebno, niti će se išta promijeniti nakon ovoga, tim što će neko reći nešto drugo. Svako ima pravo na svoje mišljenje i to je njihovo pravo. I to mene ne remeti također ni nju.
I to je to. On ima, potpuno je normalno. Vidjet će kako će se promijeniti neka djevojka, osoba sa kojom on uđe u vezu i kako će on neke stvari koregovati kod nje. Jedva čekam da, da on uplovi u neku ljubavnu, ljubavnu romansu ođe. Ali da vidi, on voli starije, čisto sumnja da može da ih menja. Ne treba. I ne nije treba. Bitno. Biće tu stvar, možda se on promijeni. Biće tu stvari koje će se korigovati, koje će zasmetati, koje će se prebaciti. Evo polako, vidjet ćemo svi, Bože mili, kako se zove, ne došlo do toga, doće sigurno, pa ćete da vidite ovo o čemu vam ja sad pričam, ukoliko vi nemate neki odnos iz iskustva. Hvala Mensure. Marko! Evo nastavit ću kratko. Tiše! Tako da, evo, čak i što je Mensure rekao, ja to potvrđujem, nema ona razloga da tu, ne znam ti nija šta, se da podilazi nekim ljudima i da ne znam ti nija, da bude dobra i kad treba i kad ne treba. Tako da, eto, to je moje mišljenje. Kažem, jedino, to je bila moja, kako bih rekao, po procjeni, ja ne mogu da tvrdim, po procjeni, onako kako sam je upoznao karantinu, mislim da prvih par dana dok je bila s Mensurom nije bila baš onako ono kako bi ona bila. Međutim, tvrdim da, evo sad već u zadnje vrijeme, to sad već liči na iskren odnos. I čak i te svađice i to kad nešto i kaže svoje, kao što smo vidjeli u onom klipu, to ja podržavam, to volim. Tako kad mu kaže, slušaj, skloni mi se, ovo ono, mislim nije da ja sad tu da se uopće miješam, ali to onako kad vidim, to je meni real. Isto tako kao, evo, na brzinu ću se nadovezat kao što je bila ona... Miki, kao što, aj sam malo tiše, molim te. Kao što je bila, na primjer, svađa, evo, samo kratko da se ja ne bi, Matea i Anđela, i to je meni bilo real, tamo u onom kazinu. I takve stvari ja poštujem, tako to volim, tako to i treba. Tako da, Milice, sasvim korektno, budi taka kakav jesi, sve to super. Ovoga, evo, ja ću prijeći na Mensura, ali ću isto, ovo mi se sviđa što Filip radi, ipak neko... No dobro, pa naravno, ne možeš pričati pa, evo, za leđa. Ja ću tako, čisto eto da... U oči da se gleda tu. Obično. Da. Koji Stefan? Jesi, kako ne? Stefan Mihićev. Poštovanje kolega, gledanje u oči. Ja ne mogu to tako rukama, ako on izvest, to nikad neću moći, ali nema veze. Oni unikatno jedni. Što se tiče Mensura... Pa eto, ja sam imao s Mensurom isto ovoga, taj neki... Tiše, okej! Okay. Imao sam taj neki konflikt s njim, već, to je već bilo relativno rano, već ne znam koliko je prošlo dana, nije ni važno. Taj konflikt je s moje strane bio iskren. Možda to neko misli da je to bilo naforsirano, da sam ja htio da se kjerim, da pokazujem ja neku silu. Stvarno nije. Ja imam generalno problem s tim kad neko pokušava, da li namjerno, da li slučajno, da neki autoritet vrši nadamnom neku silu. Generalno imam problem s tim. Nekada je to otac radio sa mnom, pa ni to nisam mogao da prihvatim. Ali uvijek imam poštovanje prema kome god, ali ne mogu autoritet dobro da podnesem. I onda je to bilo malo... on ima takav stav, ja jesam glavni, ja sam sam uvjeren, ja sam ovakav, ja sam onakav, ne može mi niko ništa. I to nije loše. Ja to volim, ja to cijenim, meni je to izazovno. Ja volim kad ima neko da kažem... Dobro, noća si rekao da on, kad si pričao o automobilima, one koje imaš, to je istina, sve što si ispričao, to smo mi sve proverili. McLaren, Lambo, pa imam da, sve to, daleko to od toga, daleko od toga, da, imam, da, imam. Ali tako da... rekao si i meni onda dođe Mensur i kaže ti... Ja ne znam, kako je on rekao, ja još ništa ne znam, šta hoću u životu, da. Nešto kao u tom smislu, još kao ništa, ne znam, u tom nekom fazonu, mislim da ipak sa 23 godine, ja kako u životu stojim i šta sam već stekao i kako se život moj odvija. Mislim da ipak to malo drugačije nešto pokazuje, ali dobro, to je sad druga tema. Što se tiče Mensura, Mensur ima to malo, ja sam alfa, ja sam ovako onako, i čovjek to sa pokrićem radi. Zna se izražavat, zna se ponašat, neke stvari bi ja čak volio da imam kao on. Nije sada, ne znam, ja kažem, on je bolji, nego ima neke stvari koje bi ja čak rekao, miran je kad treba da bude miran, provokativan kad je provokativan i tako to treba. Jedino što mogu da kažem za Mensura je malo, što sam barem ja primijetio ovako od oka, on je meni za crnim stolom malo drugačiji nego što je možda tu u čošku, pred krevetom. U kojem smislu? Tu za crnim stolom je, a tako to i treba, da ja kažem, ja ću podvući, tako to i treba, on ti nudi show, nudi ti malo provokaciju, nudi ti malo vatru, nudi ti malo neki otpor i tako to treba. E sad, koliko je to u nekim momentima, stvarno ne mogu da procijenim, meni je to... uspoređivajući ko na preskonferenciji nekog boks meča. Ja sam to jednom rekao, ne znam da li se ikad klip pokazuje, vjerojatno se možda i neće, on je meni ko McGregor Conor. Da li mu on bio idol, da li mu on bio neka ko neka
figura na koju se on može malo uspoređivati to. Pa da počnemo i sam stil, ta kratka kosa, brada, UFC, ovo ono, taj stav, to bahato. Ali na dobar način, jebi ga, čovjek diže prašinu, ja sam rekao na samom početku je digao prašinu više na negativnu stranu, međutim on to dobro izgladi, on to dobro kompenzira s tim što ima taj sladak odnos sa Milicom, ljudi imaju fan page-ove, meni to isto bilo slatko, ja mislim da sam mu prvi prišao i da sam mu rekao Mensure, meni je ovo isto top, stvarno ovako nešto ja podržavam, tako da tu mi je malo bio onako, kopirao je te neke stvari, kao što je Dalila rekla, malo se postoje kao da smo u nekom boks meču, u nekoj boks konferenciji, pa je to sve bilo show. Opet ću se vratiti na taj naš konflikt, kažem, malo se nepotrebno desilo, ja sam se, evo ja ću samo kratko to napomenuti. Nije smio Dolomi ruku s tobom, stalo to nije smio, ja uvijek mogu sa svakim, dokazao sam sa par ljudima, Krle, na primjer, ne može s dvije ruke da me obori, tu su bili Ivan, Sandi, i to po pola sekunde odmah padanje, tako da ja uvijek mogu sa svim, a mislim da više nije ni potrebno, to je nevažno, nije to toliko važno. Ali je to ubacanje ruku. Nije se ubacan ruku, moraš malo i hrvanje, znate se. Nije, šalim se. Okej, okay, tiše ljudi! Hoću da kažem, to je sve nevažno, ali hoću da kažem, tu je bila scena gdje je nešto, evo ja ću samo kratko, ja mislim da se ta situacija nikad nije ni raščistila, zašto je šta bilo, kako je šta bilo. Da, bilo je pitanje novinara, ja mislim, i onda je krenuo Dejan baš malo na Mensura da neke fore. Meni je to bilo smiješno. Plus ja sam u neki pik na njega i on je možda mene nešto malo provocirao u nekim stvarima, u nekim izjavama, ne znam ti nija što. I tu ga je Dejan krenuo malo na fore da ga sprda, friziraj mi jaja, ne znam nija šta uradi. Ovo, meni je to bilo smiješno uz dužno poštovanje. Ja sam se tamo nešto smio u čošku, malo glasnije, možda ono kao, stvarno mi je bilo smiješno. U jednom trenutku kad se to završilo, Mensur mene gleda iz daljine. Ja nisam ga razumio šta je rekao ni kako je rekao. Razumeli su gledaoci taj da, klip i usporeni znači. On je kao meni nešto kao pokazio u fazonu kao, kao vidjet ćeš ti nešto u tom fazonu. A ja sam već bio revoltiran na sve te neke provokacije. Sam rekao, slušaj majstore, da si 10 puta, dragi Bog, evo ti ga, možeš mi ga. I onda je tu bilo muška droljo, puši mi ga, ne puši mi ga, ovako, onako. I dobro. A ja nikad nisam saznao što na početku rekao. Mene to stvarno zanimalo, ja sam samo uzvratio. Nakon svega toga je bilo, završilo se to, ja sam došao, kao što sam ga jednom pitao isto kad je on mene nešto kao provokativno, nešto malo kao da me utiša, ja sam i nakon te scene došao njemu i rekao, ej, izvini momak, da mi samo reći šta si on meni prvo rekao, ja nisam tražio konflikt, samo me zanimalo šta si rekao. I onda on meni onako baš bahato rekao, da mi popušiš kurac. Znači on je opet tu počeo malo da uzvraća i onda ja sam takav, ja ne mogu šut, jel tako, da popušim. Mensure, drag, ja sam ti došao, rekao, gdje momak, reci mi šta, te rekao, ma da popušiš kurac, ajde pali, evo ima klip, evo. Jesi ti to meni rekao da mi popuši, da ti popušim kurac, ja sam ti rekao jesam. Pošto si nije bitno uopšte, ali pošto si ti, čini mi se da si insistirao da ti ja potvrdim to. Ne, ja, evo, ovim riječima, znam rečenicu, bio klip, evo ovako, došao sam, rekao, ej momak, izvini, samo sam ti pitat, jel mi možeš reći šta si ono prvo ti meni rekao? To je bila moja rečenica. Šta si ti meni prvi rekao? I on počne tu da mi popušiš kurac. Ajde, pali. Ja tu rekao, jel tako, momak? Ja rekao, pa popušti meni duplo kurac. I onda je tu krenulo. Ti meni ovo i ono, meni ne treba puno da se ja aktiviram. Ja bi na mečku krenuo. Napušili se oboje. I tu je bilo, ajde pokaži mi kolika si faca. I bez veze. I onda to, onda on meni prvi opsuo majku, otišao WC. Meni isto tako, onda ja njemu isto dođem. Hoćeš i ja da tebi majku miram, mogu ti opsovati, ne mogu te. Ajmo da se ubijemo, ajde. Ili ti mene ubi ili ja tebe. Ako me ubiješ, gledaj da me satreš kako treba da ne bi opet ustao. Naću metodu. Osvijetit ću ti se da si 10 puta ne znam ni ja šta. Ili me ubi, pa ti vidi kako hoćeš. I onda je to bilo bez veze tamo onda da ti pokažem ja silu, ajde obaranje, ruke ne obaranje. I nevažno. Kao što je Filip isto rekao, ja to imam u glavi, da on meni opsuo majku, ja njemu, ja mislim, na kraju nisam opsuo majku, jes da sam ga napušio svim i svačim, da je pička, da mi popuši kurac, ne znam ni ja šta, ali mu nisam na kraju opsuo majku. Ovoga, to je bilo bez veze. Međutim, onda se otišao u zatvor, onda sam se vratio i ja mislim, hvala Bogu da je bio taj zatvor. Ne bi to bilo mirno. Ja nisam mogao spustiti loptu, jednostavno meni to bilo previše. Ja sam malo impulzivan. Bolje se završilo i za mene, i za njega, za svakog. Poslije toga smo bili u nekom hladnom odnosu. Niti sam ja njega dirao, niti sam tražio provokaciju ni pogledima, ni nekim provokacijama preko klipova, preko pitanja, preko ne znam ti nija čega. To je sve bilo ok. Kao što je Filip rekao, ni ja njemu, ni on meni. Počeli smo se konu kad se dvije zvijeri njuše ili ne znam ti nija pa se počne izbjegavati i meni je tako bilo ok.
onda je bilo jedan trenutak, više ne znam kako je bilo, da li on malo dođe do stanije ili ne znam, nije u nekom društvu pa neko pitanje, pa on ne znam ti nija šta. Jednom je bio momak trenirao, ja sam nešto prolazio i mi smo bili ono sasvim okej, ohladili smo, barem meni se tako učinilo. I onda isto bilo, ej, može na brzinu dođi vam, treba mi neke vježbe da odradimo. I meni to bilo sasvim ono okej, da vidim ja da se čovjek isto skulirao, da više ne traži neke probleme. Ja sam tebi isto ono skočio na ramena, čovjek otrenirao sa mnom, ne znam nija šta, malo smo kratko prodiskutirali oko nekih stvari, boraca, ne znam ti nija šta. Molim? Samo priča. Ja, može. Ništa ne kažem. Završi se. Ako sam nešto krivo rekao, ti slo. Samo završi. Tako da, sve u svemu... Kako tvoje mišljenje o njemu sada i da li se promenilo? Moje mišljenje je da sve u svemu on ima to podbadajući, to provokativno u sebi. Ne znam ko je, da li danas, prekjučer, jučer, ne znam više nija. Došao je malo kod Stanija i kaže, e Stanija, ja imam malo to da provociram, da bockam, ja se hranim tim. Da li on to rekao kroz šalu? Da li on to rekao istinu? Ja mislim da ima istine. On ima tog malo provokativnog, ja mislim da je to potrebno za reality. Bez njega ova dinamika u svemu ovoj ne bi bila ta. Bilo bi mirnije, bilo bi jednostavnije. Tako da, on je potreban u ovom šovu. Ja sam, ja i volim tako kad... Ja mislim da vi niste ovdje došli da vi razmišljate... E može tiše! Da vi pričate ko je ovdje potreban u ovom šovu. Ti si ovdje podignut sad da kažeš šta misliš o Mensuru. Okay. A ne da prepričavaš ko je dobar za šovu. Ti da si to znao, ti ne bi bio učesnik sada. I bilo ko, ne ponižavam te, nego ti kažem, nije to tvoj posao. Upravo si, slažem. Šta vi pričate, šta je dobro za šovu? Slažem se. Za šovu je najbolje da budete ono što jeste. Dobro, okej. On je danas rekao, jedna čeka i sinoć da bude vođa. Ja sam očekivo, on će njemu sada kaže sve živo. Ne pričavamo, daj Marko, molim. Smatram da jednostavno, ja smatram da čovjek ima preveliki ego, znači njemu ego, ne znam ti nija šta, on sebe vidi. Pa dobro, ti mene komentira kad bude bilo, ja sad pričam o njemu, Mirma, ne pričam ja sad o sebi, ja pričam o njemu. Dok je bila nominacija mene... Pola sata o sebi, ja sam ovakav, ništa nisi, brate, rekao. Ivu, kaži ti! Ja ću da nastavim, ako hoćete slušaj, ako neće, ako Milane ti kaže da trebam sjesti... Ne, treba bre, znači, imam potrebe, samo reći šta misliš ego, o njemu. Mislim da mu ego... Da, ne treba da me pričava sad šta se sve izdešavalo. Znači, ego mu je stvarno na prvom mjestu, ima čovjek jako veliko mišljenje i jako je ponosan, da li to, ja ne znam, ko da je u krvi u Crnoj Gori, mnogi Crnogorci jesu jednostavno takvi ponosni, znam to i u Švicarskoj kakvi su Crnogorci, reći da ti on dođe da ti kaže izvini, jako teško, neće se desiti, znači ima tog prgavog, ima tog bahatog, u konačnici mislim da nije loš, ja to ne govorim da bi mu ni podilazio ni bilo šta, mislim da nije loš, ekstremno provokativan, ekstremno je prgav, ima tog, ja i on smo sada u okej odnosima, niti ja njega diram, niti ne, mislim da bi zarad, kako bi rekao, Ako može neko iza kreveta da ju donese. Ima preko 50 plaša iza kreveta. Pa znam. Ja sam sve gledao. On, koliko god ja mislim da on, ne znam ti nija, radi neke stvari pogrešno, očigledno te ljudi podržavaju. Tako da, ne znam nija, ja i ti nikad nećemo biti prijatelji, nikad ti i ja nećemo ići na kave. To ja znam i ne moramo, tako i treba. Ali što se mene tiče, nek radi svoje stvari, dok mene ne dira više, to je to, ali da smo imali svoje konflikte, ga nisam mogao smislit, nisam te mogao smislit, nici ti mene mogao smislit, vjerojatno kad bude bilo opet neke teme, i on će meni malo podbost, ja ću njemu malo podbost, bit će možda fazije, ćemo se opet malo poštivati, tako da, to je to, rekao sam sve što sam imao, jer ja da imam sad, ja da imam neku mržnju, ja bi ti rekao sada, šaljem normalno njega, ona je dama, i on bi vjerojatno volio da ona tu, tako da, to je to, Mensure. Hvala Marko, evo i Marko je drugi, po redu koji je poslao Mensura. Mensura, ćeš da mu nešto odgovoriš? Pa Milane, ne bih, znaš kako? Pre neko večer si pitao, ne znam da li Dalilu ili Dejana, dok je on pričao, da li se sad ljudi smeju napolje dok on ovo priča? Pa meni to što on govori, meni je to lično totalno nejasno. Ja ne znam, i ovo sad što je pričao, pričao je bez nekog naročitog cilja. Bez nekog naročitog cilja i poente na kraju. Znači, mnogo je toga ispričao, ali ništa nije konkretno rekao. Ali ja nemam ništa protiv toga. On nije ovdje možda došao kao spreman govornik i nije se bavio tim. Nije to ništa sporno, niti strašno. Ja vjerovatno da sam htio da on ima sad loše mišljenje o meni. Vjerovatno bih poradio na tome da svašta izbljuje ovdje, ispljuje i ispriča o meni.
Vjerovatno da si neko dobacio, totalno bi priča išla u drugom smeru nego. Da sam ja htio vjerovatno da on ima sad dobro mišljenje o meni, da i loše mišljenje o meni, još lošije, zapravo da zadrži ono mišljenje o meni koje je imao prethodno, možda bi on i rekao svašta. Možda bi on i rekao svašta, nisam ja neki intelektualac, ali eto, malo je to, malo to tamo treba tako da bude ovaj, za sad makar. Okay. Eto, to je to. Hvala. Ja sam Milane zaboravio samo reći, izvini što sam prekidao dalje nominacijama. Nego mene to pojede, kad ja nešto zaboravim reći majke mi, ja dobro, Janiš, tu priču. Se sliči, on viče samo još ovo da dodam i tri mjesta dodam. Ja ovaj zaboravim tako i onda me to pojede. Naš di bi moja procjena Mensura bila puno bolja. Gde? I di bi ja njega ko čovjeka mogao puno bolje procijeniti. A, dobro to. Ovaj, da nije bio izabran za razočaranog od strane naroda. Mislim da je on, ali tu je zreo po meni, ja volim kad vidim takve ljude, jer ja nisam takav, ja sam idiot, ja na kontru idem uvijek. Mislim da je dosta utjecalo na njega, to možda griješim, ti ćeš znat najbolje, da je utjecalo dosta na njega to što je izvana dobio dojam da je ove godine razočarenje, jer od tog momenta, ja pratim takve stvari, od tog momenta imam osjećaj da je malo spustio loptu što se tiče realitija i generalno odnosa prema ljudima. I onda ja ne mogu dobiti dobru procjenu. Ne, dobio sam, razmišljao sam dosta o tome. Dobro, care, možda i ti da znaš da si ti veliko iznenađenje od kako si sa Sandrom za narod, možda bi ti promenio se, kao što se mesto promenio. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Ja kad nešto...